Dobro večer. Moje ime je Milan Kođo. Vi gledate prvo izdanje emisije Otvoreni ekran u 2015. godini. Večeras postavljamo pitanje da li je opasno baviti se satirom. Da li je oštra reč dobrodošla bilo gde u svetu. Srbija je pogodno tlo i inspiracija je neiscrpna, tako da u svakom trenutku može nastati, na primer, aforizam, rekao je gostujući ovde prošli put aforističar Ilija Marković. I večeras, slobodno govoreći, on je ponovo moj gost i evo Ilija, evo želim dobroveče, dobrodošlicu u Otvoreni ekran. Dobroveče. Srećna vam nova godina, nadam se da ste lepo proveli praznike. Hvala, lepo, srećno i vama. Evo, na samom početku moram vas pitati nešto što je evo juče izazvalo veliku reakciju javnosti, nažalost događaj u Parizu i napad na redakciju Charlie Hebdo-a. Da li ste to doživjeli kao napad na slobodu govora? Pa to svaki normalan čovjek može da doživi i treba da doživi tako atak na slobodu govora, da. U stvari stepen slobode je onoliki koliko se izbori svaki pojedinac. Inače, pre jedno 30. godina sam i napisao aforizam koji glasi: slobodno ču se glas iz ćelije. Nažalost, ispostavlja se da je to aktuelno, inače to je nedopustivo, nezamislivo, neshvatljivo naprosto normalnom čovjeku, da, to što se desilo. Zašto to treba da zabrine svakog od nas ko posjeduje negde javnu reč? I vas koji se bavite satirom, bilo crtežom ili rečju, i nas koji donekle imamo tu javnu reč koja ipak negde dopire do šire mase, zašto treba da nas zabrine ovakav jedan događaj kao juče to što se dogodilo, nažalost, u Parizu? To je napad na čoveka, na reč, na demokratiju, to je napad na one postulate osnovne za koje se čovek bori svako od nas. Napad na javnost, napad na zdrav razum. Inače, kažem, jednostavno je to gde sve nenormalno ludilo je prirodna pojava, tako u takvim situacijama može se sve očekivati kao u ovoj zemlji. Mogu stvari da krenu ovako ili onako, jedino ne mogu normalno. Što je ovako... Kažem, inače, kaže, ubijeni su van životne opasnosti. Ovo je surovo rečeno i fakat je to tako. I život ide dalje, a mi za njim. Hteli, ne hteli, mi to moramo savladati, prevazići, naći nove snage i opirati se tome ludilu. Jer šta je to? Da nije gluposti za aforizam, se ne bi ni znalo. Prema tome, aforizam je prirodna reakcija ili reakcija na to što nam se dešava svakodnevno, anomalije, deformacije, ludilo, glupost i sve to. Evo, već danas reagovali su satiričari širom sveta i oni koji se bave karikaturom i crtežom i oni koji se bave reči, u stvari na neki način pokazali su nezadovoljstvo time što se juče dogodilo. Da li će ovi događaj prema vašem mišljenju u stvari sada izazvati još veću lavinu ogorčenja, odnosno da li će posle ovog događaja jezici i pera biti još britki i oštriji? Hteli, ne hteli, satiričari će uvek šiljiti pera. Neko šilji pero, neko šilji držalje. Prema tome. A svidala mi se ona karikatura koju sam bacio sam oko na televizor, gde baš ide ona olovka gađa kao podsjećanje na 11. septembar, ono olovka u olovke. To je takva vrsta reakcije. Ne u toj meri, naravno, ali je fakat toliko strašno, toliko jezivo, grozno, nema čovek reči pravih da iskaže sav taj revolt koji se desio u Parizu, što znači, kaže, moguće je očekivati samo, daj Bože, daleko bilo. Ono što svakako ne izostaje, pokazana je solidarnost širom sveta, evo i novinarsko udruženje u Srbiji organizovali su proteste nezadovoljstva zbog jučerašnjih događaja. Da li su u ovom trenutku u stvari svi oni koji se bave satirom ujedinjeni? Pa ujedinje ih, ovo zlo ujedinjuje ljude, to se ispostavilo i skoro pre nekoliko meseci kad smo imali one strašne poplave koje se desilo na području bivše Jugoslavije, gde se, zahvaljujući tim poplava, nije se znalo za granice, pre svega za granice humanosti, jer se tu i nije postavljalo pitanje da li je granica ova državna, republička ova, nego su ljudi pritekli u pomoć jednim drugima, tako da će to i u buduće, kažem, reakcija
situacija biti još veća i nemoguće, ne pristaje niko normalan da skrsti ruke i da se prikloni i da klone pred tim zlom koje se ukazalo. Evo, u odnosu na društveno-političke uslove u našoj zemlji, kako god da ih ocenjujemo ili kako god da ih drugi ocenjuju, mislite li da u Srbiji postoji pravo na slobodu reči? Da li smo mi nešto drugačiji od ostatka Evrope? Mi smo drugačiji od sveta, od ostatka Evrope. Mi smo inače drugačiji. Da nismo drugačiji, ne bi, evo sada i to da kažem, a to vredi isteći, treba ponavljati. Srpski aforizam je vodeći u svetu. I kažemo, nama je snimljen film koji se zove Doviđenja, kako ste, radio ga je Boris Mitić, taj film dobio je Grand Prix u Palermu, u Đeru, u Meksiku, prema tome srpski satiričari će u svakom slučaju reagovati na primeren način, još sa većom i borbenošću i ogorčenošću i iznalaziti teme koje su prave teme. Šta je to ono što srpski aforizam čini najjačim u svijetu, ono što i nevezano za ove događaje juče u Parizu, u stvari, vezano za svakodnevicu, šta je to što srpski aforizam čini posebnim? Pa kod srpskog aforizma u stvari je stepen istine izrečene u tom aforizmu, jer aforizam je najkraći put do istine. Aforizam je kap istine u kojoj se prelama more gluposti. Ili još bolja definicija kad je u pitanju upravo srpski aforizam. Aforizam je fenomen podneblja. Na našoj vetrometini ukrštaju se ruže vetrova i jebi vetri. I onda kad biste jebi vetru oduzeli imunitet, ubila bi ga promaja. Da, to je aforizam, čuli smo ga i prošli put i negde, čini mi se, najbolje opisuje situaciju koliko su naši krajevi, ajde ne kažem samo Srbije, nego i donekle područje cijele bivše Jugoslavije, u stvari pogodno tle, kao što ja rekoh, negde u najavi za nastanak satire. Pogodno tle jeste i kaže dosta njih, lako je sada pisati satiru, međutim ljudi previđaju da je u ovo vreme da vam je stvarnost najveća konkurencija. I treba sve to osmisliti, nadkriliti jezički i originalno i jezički korektno sve da bude, ali bez rada i te inspiracije svakodnevnih gluposti i reagovanja na te gluposti nema prave satire. I satiričar izmišlja ono što vidi, šta je satiričar hteo da kaže, rekla je stvarnost. Je li to onda deluje pozitivno na satiričara ili mu otežava posao? Pa čujte, što se tiče satiričara, najveće zadovoljstvo satiričaru kada ta vidi put, da taj aforizam nalazi put do čitaoca, do gledaoca, da ljude trgne iz letargije, da jednostavno, ja na promocijama koje sam imao dosta, do sada ih je bilo, ja objašnjavam ljudima kada oni izgovore aforizam, da nisu ni svesni da je to aforizam. Šta je aforizam, a da je on misterija i mnogim pesnicima, prozaistima, profesorima univerziteta. Naprosto želeli bi da zavire u tu laboratoriju, da vide kako nastaje aforizam. Jer ovako faktografski gledano tu nema ničega smešnog. Ali samo malo pomerite sajnu tačku ili ugao gledanja, druge stvari sasvim dobijaju drugu dimenziju. I što reče Miloš Protulipac, kaže, ja nisam znao definiciju tačke dok nije pročitao moj aforizam. A on glasi, tačka je nula koja se povukla u se. I fakat je to tako, to je to svođenje nula. I kad se kaže ta nula, aj sad budemo malo maštoviti, kad se nacrta nula, onda je i pitanje pravo. Kaže, jesu li nula, krug i o, jedno te isto? Pitanje opet gledanja i poimanja stvari. Sad kad govorite tako, govorite u stvari aforizam za aforizmom i moglo bi se reći da ste hodajući aforizam, kako je u stvari naslov, odnosno naziv, ako se ne varam, još jednog snimka koji govori o vama. Aforizam koji hoda ili čemu aforizmu ili tako da. Tom nazivu je kumovao Jovan Gagrise, gde je taj dokumentarac i snimljen i tako. Evo, da li negde možete da opišete kako nastaje jedan aforizam? Ujutru kad se probudite, valjda pročitate ono dnevne vesti ili vidite šta je to što se dešava ovih dana, pretpostavljam da inspiracija navire i kad očekujete i kad ne očekujete.
Čujte, nekad je taj aforizam blesak duha nad blesavom zbiljom, međutim, verovali li nekada, nekada ja napišem 2 do 3 strane dok ne uobličim taj aforizam, jer to je proces kristalizacije i misli i reči, jer aforizam ne trpi nikakav balas, niti manjak, on ili jeste ili nije i tako. On kaže mi jeste nekada taj blesak, a nekada se, i mogu evo i to da potkrepim konkretnim primjerom, kad mi danas su najave temu koja je, onda je vrlo često na tu temu primjeren aforizam. Onda noseći je tekst Vikend izdanja, Koraks napravi odgovarajuću karikaturu, ja aforizam koji korespondira u svemu tome. I bila je tema generali. I ja sam napisao, kažem, 2-3 strane ili koliko već, dok nisam uobličio aforizam i onda na kraju on u konačnoj verziji glasi: sudbina nebeskog naroda zavisi od rasporeda zvezdica na epoletama. Astrologija je ono gore, kod nas je sve tumbe okrenuto dole. Inače, ja sam imao u dnevniku i rubriku onu, svi su bili normalni, samo ja naopačke, moja karikatura i aforizmi. Evo, kad govorimo o tome, kad se karikatura i aforizam nađu jedno do drugog, u stvari, koliko dobija na efektnosti jedno i drugo? Ja sam se bavio i karikaturom i u ovoj poslednjoj knjizi jedno 10 je mojih karikatura koje su u toj knjizi Vaše zemlje nema, koja inače i rasprodate i tako. Međutim, karikatura i aforizam uveliko naslanjaju se jedno na drugo, izviru jedno iz drugog. Aforizam je karikatura u kojoj su se reči nacrtale, a karikatura je slika koju svako ima o sebi. Jer jednostavno mi smo drugčiji od onoga što nam se čini da smo ili kako se prikazujemo. I sada kad se pogledamo u ogledalu, koji smo to stvarno mi, da li oni tamo u ogledalu ili ovo, ili nešto između. I onda preslačimo maske, da li obraz iza obraza obrazinu, i kažem, to je jednostavno tako. Kažem, osim što, kako kažete, se predstavljamo nešto malo drugačije nego što u stvari izgledamo ili ono što jesmo, šta mislite kako ljudi doživljavaju aforizam ili karikaturu kada im neko drugi kaže nešto o njima? Da li to bila kritika ili gladove ili kritika? Pa kako ko, normalan čovjek normalno reaguje i nasmeje se, a oni sujetni gde je ono drugo ja pa niko, pa onda opet ja, naravno reaguju na neprimeren način i tako. Inače, kažem da humor nije od Boga dar, ne bi aforizam bio piš Boži, prema tome ta linija vodilja, to je ono što ide ka i karikature i aforizam, imaju jedan te isti cilj. Pa se na kraju postavlja pitanje zbilja šta je iza cilja. To možemo mi postaviti i ovo, kako smo počeli večerašnji razgovor, zbilja šta je iza cilja svega toga što se ovo desilo u Parizu. Taj aforizam, na primjer, nekoliko njih, Dragan Uskoković, Čatko Božović, stavljaju ga kao aforizam iznad svih aforizama, na svoj način. Ljudi različito doživljavaju različite aforizme. Za nekoga je, primjer, radi onaj aforizam Prva Jugoslavija, Druga Jugoslavija, Treća Jugoslavija prodato, za Milorada Đirlasa je to roman. Jednostavno to je. Ili pravimo državu kakvu svet nije video, ako uspemo neće ni videti. A taj aforizam, ovo što govorimo o Prvoj Jugoslaviji, njega sam napisao 7. aprila 1995. godine, evo još malo pa 20. godine. I nažalost on je jednako aktuelan i tada kad je napisan i sada. Ili ovaj naslov Pljačka i materin. To je aforizam koji će uvek biti aktuelan. I uvek će se pljačkati i otimati, krasti. Jedni lažu, drugi kradu, treći pljačkaju. Dobro je kad se znaš tako radi. Taj aforizam koji ste pomenuli često se nalazi kao sadržaj grafita, mogao se vidjeti u stvari kad ste, jeste svesni toga, primetili ste? Pa to je, taj aforizam je i parola na mitinzima, taj aforizam je često grafit u Beogradu, Novom Sadu, koje kude. Milan Nikitović, gradonačelnik Užica, ga je izlepio, kad je pročitao taj aforizam, izlepio ga je po hodnicima zgrade u kojoj, u Užicu. Tako da je to, kažem, aforizam koji je jednostavno
u stvari drugim rečima, i ovo što pišem u Ninu, gde sam već završio ili napisao negde preko stotinu priča o onoj kolumni, to će biti još konkretniji naziv. Ovo je bilo onako malo neutralno, pljačka i materina, ovo će biti pljačka van materina, još konkretniji. Bude li trilogija, neće se možda izbeći i naslov koji glasi ma pljačka na materinu, jer sve to dozvoljamo da nam se radi što se radi. Budale biraju budale da bi budale od budala pravili budale. I kaže, vi o njemu govorite u superlativu kao da u istoriji nije bilo i većih budala. Ili da li su pruge na ludačkoj košulji uspravne, zavisi od položaja koju zauzima ludak. I sad je, da ne ređam, kaže, da majmun nije o sebe napravio budalu, nikad ne bi ispao čovek. Međutim, evo, sad sve to što ste pomenuli i ove... Izvinjam se zbog Rafala. Ja mislim da su gledalci oduševljeni. Ali evo, kad ste pomenuli već toliko aforizama i sad, pretpostavljam, ima onih koji se možda i uvrede i evo, mi smo imali prošle godine i spekulacije o tome da li su neke satirične emisije možda bile zabranjene, da li je postojao pritisak na medije koji to objavljuju, ima li cenzure, nema cenzure, šta biste vi rekli, ima li je ili nema u Srbiji? U Srbiji su sve teče, mediji i mleko. A inače što se tiče cenzure, to je onaj čip kod svakoga satiričara, humoriste koji sam sebi ugradi, da li to jeste ili da nije. Ili nije, ako bi se... Znači, autocenzura je najopasnija. Pa i to je, to sve korespondira, ili kad čovjek ode u vlast ili iz vlasti dođe u satiru, to se prepoznaje. Međutim, meni je s te strane lakše, jer sam protiv vlasti, protiv opozicije, vrlo često i protiv sebe. Vlast nije pokazala sve što zna, šta ne zna, pokazuje. I vlast je imuna na sve bolesti, ne izlečiva. Kažite i meni, jesu li aforizmi opasni i za koga? Pa opasni za normalnog čoveka, normalno ih prihvaća i trgne se iz letargije, jednostavno da se osvesti. Ja ne govorim o neke aforizme od kojima se tiže kosa na glavi, ali taj sam aforizam i namenu ima stvarno da čoveka osvesti, da mu ukaže na glupost, jer svi se pitaju kako nastaje aforizam, a niko se ne pita kako nastaje glupost. Jer, kažem, ono, ponavljam, aforizam je prirodna reakcija na tu glupost koja je, ili deformaciju, nazovimo je kako god. Znate, ono kad da ljudskoj gluposti u stvari nema kraja, imajući u vidu sve to što je inspiracija i na svakom koraku, znači li onda to stvarno da ljudskoj gluposti nema kraja? Pa glupost je svojstvena čoveku. Neko okrene da se bavi jednim poslom, drugim poslom, svako gleda na određen posao. Primer radi, što je nekoga u politici shvatljivo, normalno, za drugoga je neshvatljivo. I onda kod mene i glasi aforizam, gledaj kuda ideš da ne bi ugazio u politiku. I stvarno to tako dođe. Pogotovo politika koja se kod nas svela na politikanstvo najniže vrste. To je, sve je politika. Ako je politika sve, onda su birači niko i ništa. Jesu li političari posebno osetljivi? Jeste imali neke reakcije? Pa ima i reakcije i erekcije na različite, kod različitih političara, da. Evo, primjer radi, kad smo kod reakcije kod mene, kad smo hteli da odbranimo Kosovo i na Limanu 2, bilo je na bilbordu, na bilbordima su bile mnoge znamenite ličnosti iz sveta, ne znam, filozofije, vojskovođe, pisci, svetskog glasa. I kod meni se zadesilo da je s jedne strane bilborda bio De Gaulle, sa druge Velja Ilić. I onda šta mi je, ja samo sam konstatovao i rekao, na jednoj strani bilborda De Gaulle, na drugoj Šarlatan. Da, ili onda svi Srbi pod jednu šljivu, žirafa pod palmu. Evo, zaista kad sve to slušamo, ponekad se možda zapitamo da li ljudi oštro reaguju na kritiku, na primjer aforizmu ili karikaturi. Mislite li da je to u prirodi čoveka ili negde u stvari deo trenutne čovekove svesti, odnosno stepena razvoja svesti? Može li se to uopšte razdvojiti? Ponekad čovjek reaguje zato jer protiv aforizma, ona koja pravi aforizam, satirični aforizam, ako je ona zašiljena oštrica protiv njega, nema nikakvog odbrambenog mehanizma.
šta je Hitlera najviše iritiralo kad Charlie Chaplin u onom filmu Diktator dupetom odskače zemlja i izvodi jednostavno i smeje se na jedan način, a pogotovo što ljudi reaguju koji ne shvataju ono. Inače, tamo gde nema smisla za humor, pišite propalo, to je džaba priča. Pogotovo u današnje vreme gde ljudi su obuzeti osnovnom svojom egzistencijom, životom, biti ili ne biti, zaposlenošću, platom, nemanjem plata. I onda jedan apsurdan aforizam koji glasi, ko duže čeka posao, pre će ga dobiti. Mislim, to su ti apsurdi kod nas uživimo. A kakav Marfijev zakon? Marfijev zakon ništa. Po Marfijevom zakonu, ako ima trunke mogućnosti da stvari krenu naopako, one će ići naopako. O, kod nas će ići naopako i ako nema mogućnosti. I kod Njegoša u Gorskom vjencu kaže neka bude što biti ne može. Pa može, može, ovde sve može biti, samo jedino, opet ponavljam, ne može biti, ne mogu stvari da krenu normalno. Kad pogledate neke aforizme koje ste pisali ranije, a pišete već jako dugo i imate, kad biste naslagali, jednom ste i merili koliko je to metara u visinu, kad pogledate neke aforizme koji su nastali ranije, a beležite datum pored svakog od njih, koliko su oni univerzalni u stvari za svako vreme? Aforizmi sa univerzalnom poukom, oni jednostavno su uvek aktuelni, kao da su napisani juče. Inače, u ovoj poslednjoj knjizi koja ima 868 strana, teška je kilogram i 140 grama, je tu ispod, za neki 45 godina, ja pratim, ispod svakog aforizma sam pisao datu, što je prvi put u svetu aforistike, jednostavno da. Tako da ono ostaje dokument vremena, da se vidi, jer novim generacijama ili, na primjer, kad je bilo reči, ajde sada ujedno i pratim događaje kada se šta dešavalo, počev od obračuna, ne znam, kad je bio mas bok, pa onda obračun sa liberalima, pa kada je bila inflacija. Zamislite sada mladom čovjeku koji se, ajde, skoro ili, ne znam, mladiću, da smo imali novčanicu od 500 milijardi i onda aforizam primere naslanja se na to, kaže, inflacija je počela u ratu kada je jedan Nemac vredeo 100 Srba. I fakat, to je tako. Ili dalje, mnogi drugi događaji gde jednostavno se vidi u kojoj meri kako je došlo do razlaza. U stvari, drugim rečima, najveći deo te knjige ukazuje na te gluposti, na deformacije, pošto se nije reagovalo kako se reagovalo, kao što mi reče Savo, prijatelj, satiričar, Savo Martinović, koji je po narodnosti Srbin, Crnogorac, nepotrebno presrtati, kaže, ova priča u knjizi Pljačka je materina. Kaže, da li je problem u pamćenju ili u zaboravljanju, sada je aktuelnija nego pre 3 godine kada je napisana. A radi se o onome svešteniku koji je lečio onoga štićenika lopatom i naravno tragičan ishod, usmrtio ga. Što znači da se, kad se ne reaguje na pravi način, onda dođe do tragedije. Drugim rečima, u toj knjizi najveći deo knjige ukazuje na probleme, na uzroke koji su doveli do ovoga do što smo došli. Kao što mi reče Filip Akra, sve ono kaže što si napisao, potpisao i objavio, nažalost se reagovao. E onda došlo je do ratova, do razlaza i sad se bavimo samo posledicama. E sad hoću da vas pitam ko reaguje u stvari, koji bi onda bio zadatak aforizma danas i da li vi ispunjavate onda vaš cilj? Čujte, prirodno bi bilo da svaki razuman čovek reaguje, da ga primi sa dobrom namerom, jer nije aforiza, mene ne interesuje, niti sam se ja bavio u knjigama, niti sam pisao toliko ili insistirao na imenu i prezimenu. Ja sam više ukazivao na pojavu, na glupost, na bez personifikacije neke posebe. Dobro, tu i tamo, ajde, desilo se kad je veliki vođa otišao Bogu na istinu i onda napišem kako mozak nacionalnog tima da izvede slobodan udarac kad je slobodan u živom zidu. Morate, jednostavno to se nametnulo. I onda sve drugačije je, da sam ja to preokrenuo, ne bi taj aforizam bio toliko efektan niti... Prema tome, aforizam jeste upućen čovjeku da se trgne, da ukaže, da vidi da se ovo može gledati drugačije, s namerom da stvari ne idu tim tokom, nego naprotiv da se poboljšaju, da živimo kao sav normalan svet.
Da li onda treba da bude više usmeren ka običnom čoveku, čitaocu, ili možda ka onome ko se u tom aforizmu možda pominje ili o kome se govori ili na koga se aludira? Ja ne insistiram niti na jednom niti drugom, nego jednostavno aforizam je i prava satira je otpor gluposti pre svega. I onda je to, da li će primiti, nekada je onaj pravi čitalac je čoban od ovaca i koji primi bolje nego li neki akademik ili tako. Prema tome nije smisao, niti je poruka usmerena ka jednom ili drugom, nego jednostavno ko satiričara je prisutan taj otpor koji je u njemu, koji je taj aforizam je Boži dar, da li, kažem, opet ponavljam, da humor nije od Boga dar, ne bi aforizam bio piš Boži. Da li onda to znači da zavisi od našeg osjećaja za humor ili osjećaja za satiru? To zavisi, to sve je to. Normalnom čoveku je to sve prihvatljivo, normalnom čoveku je nenormalno, niti može ovo da shvati, što opet kako smo počeli na startu, kažem onda, život ide dalje, mi za njim. Evo da, kad govorimo o svemu tome, negde danas pojavljuju se komentari kako u stvari religija bi trebalo da propoveda ljubav i toleranciju i zato ne treba religiju povezivati sa ekstremizmom i mržnjom, govorim u svetlu jučerašnjeg događaja u Parizu. Jedan vaš aforizam kaže: jezik mržnje je odskočna daska balvanima. Imate li utisak da ta odskočna daska danas aktivna i u kojoj meri? Mogu im to, naslanja se i aforizam koji glasi: ko stavi obraz pod noge, ne treba mu bolja odskočna daska. I to je fakat tako. A što se tiče religije i vere, ko ne veruje, vidjet će svoga Boga. Pa Bog, da li je onaj gore ili je Bog u nama ili je to Božji dar? Ne svodi se samo verovanje u Boga, nego jednostavno verovanje u sebe, u ono što radiš, da si na pravom putu i da radiš pravu stvar, što bi se reklo i tako. Da li je onda religija posebno bolna tačka? Molim? Da li je religija onda posebno bolna tačka? Ovo ispade ovom koji je na neprimeren način prihvata, onda je bolna tačka i onda izaziva tragičnu reakciju kao ovo što je bilo. A kako bi trebalo da bude inače? To kako bi trebalo da bude, svako sam odlučuje o sebi šta će da veruje, u koga će da veruje. Dobro, da, mislio sam na reakcije. Osim religije, evo, ako uzmemo da je... Ja sam, izvinjam se, kad smo kod Boga u ono vreme, kad vreme ratova i ludila i onog svega, gde smo se svako se od nas štipao za obraz pa pita da li ja sanjam ili je košmar ili šta mi se dešava, onda sam opet s jedne druge strane, koja se u datom trenutku može svesti i isključivo se odnosi na taj trenutak: ako Bog da, izgubit ćemo ovo što imamo. To, kad bi se preslikao taj aforizam u današnje vreme ili u neko drugo vreme, on bi bio sulud. Mislim, nije, ali je primeren trenutku, jer kažem nekada, kao hajde sada vi isto da kažem, kad se pre nekoliko godina desilo da se 1. maj, da se 1. maj i Uskrs podudarili, i kažu prema nekom proračunu to će se desiti tek posle 504 godine, ja bio nestrpljiv da ne bi čekao 504 godine, onda napišem: živeo 1. maj dan tucanja radnika i seljaka. A s tim u veze se naslanja i aforizam koji glasi: jaja se farbaju za Uskrs, birači za Đurđevdan. To ako se uzme ovo za 2012. jel, kad smo imali izbore na Đurđevdan. Ma to je o jajima i o mučkovima, to je posebna priča, to je baš u bukvalnom smislu posebna jedna priča, gde nemamo vremena da razvijamo tu priču, ali ona je interesantna. Čini mi se da smo nešto pominjali. Kaže da raja ima jaja, ne bi je mučak nasadio. Ajte da govorimo još o toj tematskoj podeli, u stvari aforizam, evo tu smo negde pominjali religiju i politika je često neiscrpna inspiracija, u stvari da li je moguće negde tematski raspodeliti i da li imate neku omiljenu grupu koja vam onako lakše izlaze iz pera? Pa meni je sve jedno, ja prirodno kažem, zavisi što je glupost veća, provokacija je veća. A tu sada je razlagati između politike, pa
Pa čujte, taj... Nekad je sve to povezano, jel? Pa da, pa to je to, sve su, to je to ona pletenica gde jedna, jedno je politika, jedno je vlast, jedno je demokratija, jedno je demagogija, jer primjera radi, demokratija i demagogija su lice i naličije vlast, ili u kojoj meri sam taj aforizam, definicija, što je po starogrčkom u stvari, jeste definicija. Nekad je ta definicija primjerenija od kud i kamo svih onih definicija koje su u rečnicima, enciklopedijama i leksikonima. Tako. I konkretan primjer. Kod mene aforizam glasi: diktatura je oblik vladavine u kojoj diktator ne vlada sobom. Sve ostalo je objašnjenje rečeno. To je suština. Evo da govorimo malo i o aktualnoj situaciji kod nas. Ja pretpostavljam da imate, s obzirom na to da proizvodite aforizme svaki dan, jeli, da imate neke primerene i situacije koja je trenutno aktualna u Srbiji. Imali smo tu negde pred kraj prošle godine i umanjenje plata u javnom sektoru, penzija, štrajkove negde, je pokazano i nezadovoljstvo građana. Ja sam siguran da ste i vi to primetili, ponešto napisali o tome. Mislim sam ja to o tome poprilično, ali ne mogu da ne kažem. Pita mene Momo Čolaković, kaže: ili imaš neki novi aforizam da ja njima govorim? O sada zbog aktuelnosti i univerzalnosti koji će uvek biti aktuelan za izbore i posle izbora i tako. Jel imaš neki novi aforizam da ja njima tamo u skupštini i tako? Preko Momu, ja ne znam da li ti je novi, ali je aktuelan, pa glasi: posle izbora penzije će redovnije izostajati. A kaže: ne mogu, taj nema smisla, jel imaš neki drugi? I onda mu kažem drugi, reko: jednoj partiji sam ponudio moj aforizam kao slogan, pa glasi: mi nudimo najviše, ukrašćemo najmanje. E, ne mogu niti. Rekao sam posle treći aforizam: izabrali smo najgoreg, nismo smeli da rizikujemo. A imate i ono negde baš možda iz te priče koju, koju sam pomenuo, to da je jezik mržnje odskočna daska balvanima, pa u stvari ste tu, ne znam da li u to vreme kada je nastajala ta kratka priča o aforizima, av... Av za govornicom nije što jav u avli. Da, da, evo, to je i naslov te priče. Na koga ste mislili i koliko je primenjivo danas? I čim ja zalajem, oko mene se okupe paščad i tako da. I pazi, ujeda prvobitno se odnosilo na njegovog psa. I da je paš čovekov najbolji prijatelj, mišljenje je čoveka, a ne psa. Pa ko se prepozna u tome? Ako kad pas pročita, vidjet će i sam, nanjuši će da se to nešto odnosi na njeg. Ne govorim pas, nego džukela u pravom smislu reči. Da li je ponekad aforizme jedan za drugim teško složiti u priču? Ja negde, u stvari poznajući vaš stvaralački opus, znam da se sve to donekle razlikuje i da imate aforizme različite prirode koji su nekad i u knjizi postavljeni na drugačiji način. Koliko se vi u stvari igrate dok stvarate? Šta, koliko? Koliko se igrate dok stvarate? Pa ja se stalno igram. To je igra, ja to shvatam kao igrari. I što reče Talj za šah, kaže: kada bi šah bio zabranjen zakonom, ja bi postao kriminalac. Prema tome i ovo, kad bi se zabranilo, ja bi to opet radio i tako. Prema tome, to je igra, večita igra. I jednostavno, pa najveće je zadovoljstvo toga kreativnog rada. Inače, govoriti kod nas o radu, to je jeres. Jer dok je rad stvarao čoveka, Srbi su bili voajeri. I rade dvokratnog rada u non stopi. Evo da damo reći našim gledaocima, možda bi nešto želeli da vas pitaju, a ja sam siguran da večeras, u stvari, iako povod ovog mnogovečerašnjeg razgovora je zaista događaj koji ostavlja negde najmračniji utisak ovih dana iza nas, u stvari govori koliko satira je nešto što treba da otvori i uputi čoveka na malo šire razmišljanje. Moj gost večeras, aforističar Ilija Marković, čovek svetskog glasa, čovek koji govori o aforizmima. Broj telefona 021-522-733, linije su otvorene za vaše pozive. Ukoliko biste ga nešto pitali ili ukoliko imate nešto da predložite, prokomentarišete, linije su otvorene, javite se. Ovo je Otvoreni ekran, čekamo vaše pozive.
Evo, A do tada da ne ostane bez odgovora ovo što ste me pitali, na primjer ovo što ta knjiga priča, Pljačka i materina, tu su 103 priče, gde se vratimo na tu organizaciju, je svaka rečenica aforizam i to je novi postupak uopšte u literaturi, kao što je novina i roman koji je o 400 strana, gde je opet svaka rečenica aforizam, što sam poslao i Ginisu, a po tom romanu se priprema i pozorišna predstava u Beogradu, radi je Boždar Bobo Đurović, koji mi je evo pre jedno sat i po smo se čuli u stvari i poželi jedan drugome sreću novu godinu. Kako napreduje priprema predstave? Pa priprema predstave napreduje tako da se to sve nekako odlaže za neko vreme, inače bila je prvobitno reči da će igrati Lane Gutović, pa onda Nada Blam, Milan Mihajlović, mladi Lađevac, pa sam skoro sa mladom ekipom glumaca razgovarao pre, jedno tri meseca, četiri ili tako. Tako da su mi obećavali da će do nove godine, ali evo i ušlo se i u novu godinu, pa opet podsjećam na onaj aforizam koji glasi što obećaš uradi, što ti obećaju zaboravi. Tako da mi je degutantno o tome više da pričam. Dobro, ali vredi sačekati i bit će dobro. Mora biti iščašeno, ne može biti standardno i stereotipno, jer to je i samo po sebi tema tako. Neko nas čeka na liniji, imamo gledalce koji se već uključuju u program. Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Pozdravim vas i mog prijatelja Ilju Marković, ja se zovem Slobo Raspoković, zna on ko sam ja. Dobro. I nadam se da me prepoznaje. Dobro, kažite. Moram ispričati jednu priču. Recite. 99. godine kada sam bio na ratištu, kako se to zvalo, dakle u Putogu na Skeli, jednoga dana dođem i sretnem Miliju i kažem, aj reci Milija neki aforizam koji ne smiješ još da objaviš. Poslije ga je naravno objavio, jel? A on mi kaže, kada mu dođe iz dupete u glavu, bit će to jedino govno koje razmišlja. Sjeća se on toga jako dobro. Pozdravljam vas puno. Hvala vam lepo što ste se uključili. Pozdravljam čovjeka, pozdravljam Slobodana, hvala na podsjećanju, uvek mi je drago sjećanje na taj susret i svaki naš susret čini malu radost. Vama se u stvari često dešava da vam ljudi traže aforizam. Pa jeste, nekada umjesto pozdrava, ja govorim, oni uzvrate aforizmom, tako da je, što mi kaže opet Milan Kasalica, kaže, toliko su mi se urezali tvoji aforizmi da ja ne mogu da ih se oslobodim. A opet neko drugi kaže, treba tvoje aforizme urezivati u sećanje. A opet mi komšija veli, kaže, ja ih čitam onako porušno da bi mi bili interesantni i sledećem navratu i tako. A onda neko opet veli da je knjigu pročitao 15-20 puta, da li jeste ili nije, ali ljudi eto vraćaju se knjizi, jer sasvim drugo raspoloženje ili izmenjeni uslovi daju sasvim drugu sliku. Malo pre kad pomenuh inflaciju, aforizam koji je napisan u neko drugo vreme, pa glasi, kaže, što je više milijardera, narod je siromašniji. U doba inflacije svi smo bili milijarderi, a nikad siromašniji. Jednostavno, izmenjene okolnosti daju drugu svetlost na samom aforizmu, bacaju senku. Dobro, ali evo danas vam kažu kad dinar malo oslabi da ne treba da brinemo i da u stvari je širenje panike nepotrebno. Jeste komentarisali to? Pa to sam ja davno napisao, nije sve u novcu, ima valjda nečeg i u vama. I onda kad sretnem prijatelja koji krene u banku, a inače sam i ja bio svojevremeno bankarski parcov, onda im kažem, rekao, banka je povratila poverenje, nova zadržala. I najveće su kamate na unovčenu glupost. Evo, imamo još uključenja večeras, linije su otvorene za vaše pozive, 021-522-7333, neko je na liniji, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, čujemo vas. Ja sam htjela samo da zavolim, da li se mogu kupiti ili nabaviti ili da li mogu dobiti jednu knjigu aforizama. Hvala vam lepo što ste se zainteresovali. Evo, prilike li da kažete, naravno do knjiga se može doći u knjižarama, je li tako, u prodaji su? Pa ima je još, čini mi se da li u Vulkanu, u Zmaje Jovinoj, u drugima nema i
Kod mene su knjige rasprodate i u naslovu, ono, prva Jugoslavija, druga, treća, prodate, tako. Ali može na promocijama i po promotivnoj ceni, da kad bude tih promocija. Do sada ih je bilo, evo kažem za ove dve knjige, bilo je 28 promocija, ima još toliko najavljenih, samo nije precizirano vreme, termini, a bit će ih verovatno još više, tako da mediji će to najaviti, naravno, tako da će mi biti drago da ako budete u prilici i posjetite. Ako tražite i naći ćete svakako. Telefoni dalje zvone, dobroveče, imamo nekog na liniji. Halo, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdravljam mog druga Iliju Mila iz Petrovaradina, komšija. Kažite, evo se prijatelji komšija. I kažemo samo da nastavi tako. Pozdrav Miletu komšiji. Jeste. Kažite. Kažemo samo da nastavi tako, a s obzirom da sam ja proveo deo života sa funkcionerima, neko je račno da ga ne ošišaju. Aha. Dobro. Znam gdje sam bio, šta sam radio, ali nek se čuva da ga ne ošišaju. Dobro, evo, da ja vas pitam, jeste vi nekad, to jeste stvari prošle puste mi rekli, bilo je slučajeva kad su vas malo ispitivali, ili vam je nekad neko pitao, ili vas je nekad neko pitao, a što ste baš to napisali? Pa toliko, neki kažu, bar 1000 ljudi me to pitalo, da li sam, inače ovako da ne ostane bez odgovora, pozdrav komši Miletu i što je na liniji, Mile je na liniji, kad su svi na liniji, linije se ne vidi i tako. Inače, ja kažem, to je jedno, da li 1000 ljudi ili koliko već pitalo, da li si, ja sam u dobrim odnosima sa svima, čak sam skoro imao i promociju u policiji, bilo je lepo, bilo je zabavno, ja sam vrlo zadovoljan, a kako je krenulo, rekli su mi dođite nam opet, a što se tiče ovog meseca, vrlo je verovatno da ću imati promociju i u zatvoru, ali bukvalno ne verujem da će me zadržati, ali nikad se ne. Dobro, u svakom slučaju da se upoznate sa... Da upoznam te u probleme, jer, kaže, sebe su mali narod, nijednom problemu nisu dorasli. Da bi bio kontradiktoran, onda kažem, na drugom mjestu, Srbi su veliki narod, nema rata koji ih može zaobići. Evo, da čujemo šta dalje kažu gledaoci, linije su otvorene i zaista telefon stalno zvoni, neko nas čeka, već halo, dobroveče, da li se čujemo? Da. Kažite. Znači, u programu sam. U programu ste, izvolite. Dobroveče, želim. Dobroveče. Našem sugrađaninu dragom i želim da mu predložim jednu temu, pa celu knjigu da napiše svojih aforizama i sigurno će biti za Ginisa i ona, jer svetski problem će možda uspeti na taj način da nametne i reši. A to je da predloži da se u Jedinim nacijama napravi savjetodavno telo tradicionalnih religija koje bi onda imale to savjet za ove koji su predmet najčešći aforizama i drugih šala i karikatura. Aha. Eto, toliko, hvala vam. Evo sva, pa to, kažem, političari bi odgovorili hvala na predlogu, razmotrit ćemo, ili kao što Pavle Savi svojevremeno reče kada su se obraćali Srpskoj akademiji nauka, kaže, obrate se nama, mi damo svoje mišljenje, kritičko mišljenje i oni nastave po svome. Inače, da do kraja budem jasan, primjera radi da su Amerikanci u ovim dometima, u toj najkraćoj književnoj formi, a kraća forma od aforizma je jezik za zube, da su prvaci sveta, to bi izdigli do neba. Inače, to oni Amerikanci koji brane svoje interese na Kosovu, Rusiji, u Srbiji, Srbiji u Hagu. A jesu li mi prvaci sveta u aforizmu? Prvaci sveta superiorni. Već 40-50 godina preuzeli smo taj primat od Poljaka i tu smo neosporno. Tu se vidi, možete misliti, primjer radi, kada je
ne znam, na bezbroj antologija, na bezbroj jezika su prevedeni srpski aforizmi, objavljene antologije, kad je Fabricio Caramagna iz Italije odlučio da uči srpski samo zbog aforizma, da bi što više pronikao u suštinu srpskog aforizma. Kad se prevede, ali ima istu vrednost? Različito je zbog frazerija, zbog okolnosti, ali jednostavno nekada, makoliko bio inventivan prevodilac, ne može da dosegne onu finesu koja, evo na primjer, konkretan primjer koji glasi, kaže, statističar lupa pesnicom o 100%. Ne može se to nikako prevesti, tako da sam ja mojim prevodiocima davao po jedno stotinak aforizama, da, sa onim univerzalnim značenjem, da. Ili ajde, kad kažem aforizam, lako je izvaditi zeca iz šešira, izvedete vi magarca iz pošajkače. Da. To je već neka druga priča, iako je magarac oličenje gluposti. Ali s druge strane, za aforizam, ako ste nekoga napravili magarcem, vi ste motac, on je već prepoznatljiv i vidi se, razume se na širem području. I evo, posljednje uključenje večeras u emisiji Otvoreni ekran. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, u programu ste. Pa kažu da slatko dolazi na kraju. Kad god sretnem Iliju, uvek me išamara sa par afuzilicama. Inače, Ilija, moj dragi, ovde je benzedin. To? Goriš mi svaki dan kao sveća. Voleo bi da mi što duže goriš. U zdravlju. Živeli. Pozdravljam prijatelja i nastavljamo. Evo, divno je čuti. I kao i do sada, benzedin. Divno je čuti da imate u stvari toliku podršku. Ja pretpostavljam da vi u toku dana, s obzirom na to da objavljujete i da su aforizmi dostupni svima, ali pretpostavljam da negde ispod rukava u stvari delite aforizme svim tim vašim prijateljima, evo i ovima koji su se večeras javljali, i drugima. Nesebični ste. Čujte, i mediji to, i List danas, NIN, onda elektronski mediji to prenose, a inače zgodnije je u toj komunikaciji svakodnevno, jer život je komunikacija. Zgodnije je da ja vama kažem neki aforizam i da vam time pošaljem jednu pozitivnu poruku, nego da vam govorim o nekom problemu. Ko danas nema problema? Dobro, to ne znači da u aforizmu ne postoji predstavljen problem, možda čak trebalo bi i više da se zabrinemo. Pa ne, satiričar ga i problematizuje, da. Da li je posle jednog aforizma, ako u njemu dotaknemo problem, ako u njemu u stvari dotaknemo problem, da li bi onda logično bilo lakše rešiti taj problem ako mu se pristupi? Da li bi logično bilo... Da li bi se lakše mogli rešavati... Kaže, danas od logike žive samo profesori logike, i to vrlo loše. Međutim, činjenica je da aforizam ili satirična priča, pesma, problematizuje neku pojavu i ukazuje na taj problem, i s te strane blagodarno je onome koji je nadležan da... Ako nije aforističar, satiričar taj koji je nadležan da to rešava, on ukazuje s dobrom namerom na taj problem. Dobro, šta vi smatrate vašim nadležnostima? Pa čovjek da radi ono što najbolje zna. Jedna lepa misao glasi, odlično je, nije moje, čovjek treba da radi ono što voli, da nađe nekoga koji će to da plati. To je taj dobar spoj, dobrog i korisnog i lepog. Evo, sad moram da vas pitam, kad ste pomenuli to, može li se danas od satire živeti? Može, i to kriminalno. Za razliku od lopovluka, od lopovluka se može pošteno živeti. Da li onda, imajući to u vidu, aforizam danas efikasan onoliko koliko se od njega očekuje? Naravno, kako kod koga. Sve je to relativno. U Srbiji je samo nešto apsolutno, to da je sve relativno. I mi smo jednostavno uvijek, ovdje je redovno stanje vanredno. Prema tome, ovo je sve relativizacija ovoga pitanja, u stvari odgovor na to vaše pitanje. I evo, negde je praznična atmosfera, u stvari ja pretpostavljam da ste i ovih dana
bili raspoloženi pa možda pripremili i nešto, ajte, to ćemo ostaviti za sam kraj, ali da vas pitam kako mogu biti očekivanja jednog aforističara od nove godine? Od nove godine aforističar očekuje da će biti više gluposti. Inače, kad je nastupila 2000. godina, ja sam napisao aforizam i to je u vidu čestitke, srećna godina u kojoj će dominirati nule. Dok su, a bit će aforizam nedelje, u subotu objavljen u Danasu, pa glasi, dok su nule u preambuli, milioni prolaze. Dok se nule drže preambule, milioni prolaze. Da li onda negde, kad govorimo o tome da u stvari, kako ste rekli, dok je gluposti, bit će i aforizma, da li vam je onda želja negde da inspiracije bude što više ili da ipak imate manje posla? Normalno mi je čovjeku želja da to bude, da stvari krenu normalnim tokom, da bude manje povoda za satiru, za aforizam. To je ono kada ćemo živjeti u dosadnom društvu, a nismo mi te sreći. Ako je sreća u nesreći, onda su Srbi narod najsrećni. I da je manja sreća, bi bila veća. I kaže, u slučaju nesreće, razbite zaštitno staklo, za sreću nema u pustu. I još jedan, i onda neće više. Kaže, za sreću ne treba mnogo, a neka čak ni malo. Kažite mi, imate li novogodišnju čestitku, jeste li pripremili? Ja sam dobio, ovo je za mene. Da li imate za gledaoce ili želite istu da... Pa to je čestitka u vidu jelke. Da, evo, vidi se malo... Ono je grafičko rešenje za nju. Profesor akademik Miloslav Šutić reče da je to najlepša pesma o sreći koju je pročitao. Neki kažu da je to malo remek delo, neki ovo, svašta ljudi kažu, pa nabede. To je igre na sreću, pa evo, ja ću biti slobodan. I rekli smo, počeli smo sa borbom za slobodu, pa ću onda ja to iskoristiti. Naravno, ja sam i rekao, slobodno govoreći, večeras, izvolite. Igra na sreću. Srećna ova, srećna nova, srećna ova u ovoj, srećna nova u novoj, srećna ova u novoj. Srećna nova u ovoj, srećna jedna u drugoj, srećna druga u prvoj. Srećna jedna u dve, srećne dve u jednoj. Srećna ova i nova u ovoj, srećna ova i nova u novoj. Srećna ova i nova u ovoj i novoj, srećne četiri u jednoj tekućoj. Srećno vreme je proteklo iza nas, srećno vreme je ispred nas. Sreća je sada i ovde varalica. Sreća je lepa samo dok se čeka da i ovo prođe. I ispostilizovano ime i prezime ovde prisutnog autora. Kažite mi, evo, ja se moram osvrnuti na ovaj dvostih pre potpisa. Sreća je lepa samo dok se čeka da i ovo prođe. Imate li vi negde neki osjećaj, s obzirom to kažem da se dugo bavite satirom i aforizom kao književnu vrstu, imate li negde osjećaj, možete li da osjetite dok ćemo da čekamo da i ovo prođe? Do daljnjeg, drugim rečima, srećna ova posle nove i srećna nova pre nove, što znači da je između. I ne prenosi se tradicija s kolena na koleno, već između. I evo za kraj, ja vas molim još koji je aforizam kao poruku našim gledalcima i ovde da završemo našu večerašnju razgovor. Aforizam koji će uvijek biti aktualan i u dosadašnjim je knjigama i u narednim knjigama jeste, i kažem, on je i moto romana onoga o kome sam govorio: pravimo državu kakvu svet nije video, ako uspemo neće ni videti. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost u emisiji Otvoreni ekran. Hvala i vama, inače kod mene je hvala i u naslovu knjige: hvala što ne pušite, ne pijete, ne jedete. I onda kad se digne dimna zavesa, vidit će se ko šta puši.
Evo, ja više nemam reći, osim da se zahvalim gledocima večeras za pažnju. Gledali ste Otvoreni ekran, prvo izdanje u ovoj 2015. godini. Mi se vidimo već iduće nedelje. Ekipa koja je realizovala ovo izdanje Otvorenog ekrana vas pozdravlja. Želimo vam laku i prijatnu noć uz program televizije Kanal 9.